dobro večer svima. Baš mi je drago što mogu da pričam na srpskom, pošto sam na srpskom spremao, onda je bilo kao da li da pričam na engleskom, pa rekao sve ću da zeznem. Dakle, moje ime je Janko, a ja radim u kompaniji Contentful kao user experience designer. I ja sam u ovoj industriji već poprilično dugo, ali sa poslednjih 8 godina družim isključivo sa UX-om. I ono što sam video za tih poslednjih 8 godina je kako je UX prošao vrlo interesantan put od nečega što je vrlo malo ljudi poznavalo, čak ja nisam imao pojma šta je to, do nečega što je ono, sve prisutno, tako. Međutim, postoji problem sa tom sve prisutnošću, to je što način na koji je UX postao sve prisutan je malo problematičan, zato što postoji mnogo nerazumevanja šta je uopšte disciplina. Mislim da ni mi u design community baš ne razumemo najbolje šta je to što radimo i stalno pokušavamo da promenimo oblik toga. Samo možete da zamislite nekog drugog, nekog tamo CEO koji pun para ne zna šta hoće, kako on gleda UX dizajn, njemu je to vizualni dizajn, jel tako? Ali je problem što to razumevanje, stvarno, nerazumevanje stvarno šteti svima. S jedne strane, biznisi čuju da je UX mnogo važna stvar, vide konkurenciju koja tamo nešto dobro radi i pomisle se kao, i meni ovo treba, tako? I onda angažuju UX dizajnere, angažuju nas koji nemamo pojma šta radimo i onda ne deliverujemo šta treba, tako? I onda mi kažu, po stvari, ovo je bez veze, mislim, mogu šta ovo može i vizualni dizajner da radi, tako? I to za posledicu ima da je cela industrija onako nedovoljno dobro se prodaje. Prosto, evo samo pogledajte, mi smo za posljednje 2 godine u Contentfulu, znači ja ne znam koliko smo dobili različitih aplikacija za product dizajnera, UX researchera, UX dizajnere, i to je strašno što ljudi pišu. Tako da mislim da je jako važno da pričamo o ovoj temi. Zanima me, šta vam pade na pamet kada pomislite na UX dizajn? Koju sliku imate u glavi? Nešto, ptičice, cveće, priroda? Haos. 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 E, ja imam nešto, da, haos, otprilike, to je to. I ovo delo je prilično haotično, ali je onako relativno dobar dijagram, koji je dosta star, vjerojatno ga već znate. On otprilike opisuje šta je user experience design, ali onako vrlo tehnički, kako bih rekao, govori o tome koje su discipline uključene, kako je UX design, umbrella, pod kojim su sve ove discipline, i gde je interaction design u stvari u sredini, iz čega je i nastao UX design. Ali ono što mi objašnjava je šta je tu u praksi, šta ovo nama znači. Da li znači da ja treba da znam i sound design, i industrijski design, i content, i vizual design, jesam ja onda user experience designer? Ili znači da je to sve ovo drugo, znači sve van toga? Da li je to povezivanje svih ovih tačkica? Nemamo pojma, ali tako? U praksi user experience design izgleda ovako. Stavite se, šta je uopšte user experience, tako? To user experience pripada korisniku. Ne možemo pričamo o UX-u, o dobrom UX-u nekog proizvoda, jer proizvod nije čovek, to nisu atributi stvari, nego user experience je atribut ljudi, tako? Znači, ljudi vrše interakciju sa određenim brendom, sa svim mogućim brendovima, i to nije samo kroz taj proizvod, nije samo kroz taj app koji ćete vi da pravite, nego to uopšte ceo brend, članci koji se pojavljuju u štampi, ako neku firmu non-stop neko pljuje u štampi, tako? Teško da ćete uspjeti da i pored dobar proizvod uradite nešto. Prodaja, podrška, Tesla, recimo, možda ima fantastično dobar auto, ako imate nekog drkađi u supportu, vi prosto nećete moći da imate dobar proizvod, ili tako? Znači, UX bi bio povezivanje svih kanala putem kojih korisnici vrše interakciju sa nekim brendom, sa kompanijom, u jednu koherentnu celinu. Šta sad to znači? A ja bih to objasnio kroz primjer, a to je ono što smo mi uradili, recimo, u kompaniji Contentful, koja je u početku bila jedan vrlo mali start-up, znači sam 20-ak ljudi, i dela je bila stvarno odlična, znači, ko ne zna, to je developer platforma koja putem API-a radi delivery contenta na bilo koji uređaj. I čak i konkurencija prilično loša, prodaja je išla jako dobro, dobili su prvu investiciju, ono Series A. Međutim, nije postojala dizajn kultura, tako, ljudi s kojima sam ja pričao inicijalno nisu baš dobro razumeli šta je uopšte dizajn i kako bi user experience design mogao što da im pomogne na njihovom putu.
ali vrlo važna stvar, imali su želju za razumevanje. Znači, ono sam ja prepoznao da oni bi želeli to sve da implementiraju, negde su oni videli da je to nešto što njima samo može da, ovaj, da pomogne. I ja sam super rekao, ok, ovo je za mene dobra priča, ovaj, vidim tu sebe u nekoj, ovaj, u nekoliko narednih godina. Tako, međutim, kad smo počeli da radimo, vidio sam da to baš neće ići tako lako. Ovo je zašto ste imali razne probleme, tako, znači kad ne postoji dizajn kultura, vi morate da izgradite. A to jako teško ide kad imate PM-a koji čuje da nešto nije u redu, ovaj, sa proizvodom, i lepo onako onaj feedback od usera uzme i odmah implementira, tako, bez ikakvog researcha, bez ideje da razume šta je to zbog čega se ljudi bave. Ne, oni su rekli, šta je ovo vam ne radi, ja hoću ovo nešto drugo, uradi nešto drugo. Mislim, to tako ne može. Ono sam ja kao probao nešto ima da priča, znate, to baš ne ide tako, ajde da vidimo što su se žalili, možda je problem širi, ali nije išlo, tako. I ono sam ja postavio pitanje, ok, ovo nije dobro, mislim, ovaj, na koji način bih ja mogao da omogućim dizajnu da bude jedan od stubova kompanije, što je neka bila ideja u početku, a to bi mogli kroz uticaj, tako, znači potreban mi je uticaj firmi, kako da omogućim taj neophodan uticaj? Pa jedino da ih edukujem, znači ne postoji ništa drugo. Sad, kako ih edukovati? I tu sam mnogo razmišljao, ali u principu jedini način je stvarno vrlo polako. Znači, korak po korak. I ja rekao, dobro, prvi korak bi bio, ajde vidimo šta je najjednostavnije što možemo da uradimo, što oni nisu bili svesni apsolutno ničega. Ajde da vidimo da ih uradimo ono exposure, znači da ih izložimo stvarnim korisnicima. Mi smo uradili nekoliko serija ovih usability testiranja i jedna je bila vrlo, vrlo dobra, pošto čovek koji je inače definitivno neko ko bi bio naš user, znači govara profilu našeg usera, ovaj, došao na aplikaciju, sign-upovo se i nije znao šta da radi. I meni je to bilo fantastično, ovaj, zbog toga što je bio odličan primjer i pomislio sam da bi to moglo da izazove neku promenu. I onda smo ovaj, to interno onako ovaj, pregledali i rekli, ok, aj sad ćemo da pozovemo sve lepo, celu kompaniju u jednu sobu, tad je već bilo 30 ljudi i svima ćemo ovo da pokažemo. E, onda pustili smo tu sesiju koja je trajala sat vremena i reakcije su bile različite. Neki developeri koji su to radili su bili pogođeni i tako pa su vikli, šta ste našli u neka budala, ovo uopšte nije, ovaj, to nije korisnik, da se poštovao, mogu ja dovoj da moju babu da radim. Kao nije, korisnik je vrlo reprezentativan. Ovaj, neki drugi su to posmatrali kao ovaj, vrlo, na pozitivan način, rekli čekaju, znači ima mesta za, ovaj, da se stvari promene. A ono što je najvažnije je što je CEO kompanije rekao, čuj, šta treba mi da uradimo da ovoga više nema, pošto ovo nije dobro za našu firmu. Ja rekao, super. Ovaj, outcome ovoga je bio, znači, da je top manager uvideo nedostatke, jel tako, i dao punu podršku da se nedostaci popravi. Mislim, ovo punu podršku, nije baš bilo puna, ali dobro, dobili smo podršku. Dobili smo budžet za dalja testiranja, koji je bio jako mali, ali rekli smo korak po korak i ja sam bio jako zadovoljan. I ono što je važno je da dizajn više nije posmatran samo kao vizualni dizajn. Znači nije PM više odlučivao šta će da se radi i kako će da se radi i radio mikromanagement, nego je sad, shvatili su da dizajn može nešto mnogo više. Sljedeći korak je bio da uradimo kvalitativno istraživanje. Znači stvarno, bez razumevanja vaših korisnika teško je bilo što uraditi. Jako teško. Neću da kažem da je nemoguće, ali je teško. I onda smo išli, ovaj, bio je vrlo zgodan moment, pošto se trenutno, nismo imali nikakvo budžeta, tako. E, tad je bilo samo dva dizajnera u firmi. Pošto nismo imali budžet, morali smo da se snađemo. Nekako onda smo išli ono undercover. Rekli smo, ok, pošto je u tom trenutku se zaposlilo 10 novih inženjera, koji su došli u Contentful na taj način što su radili sa Contentful, znači bili su korisnici, jer je firma bila korisnik i oni su kroz taj proizvod došli u kontakt s nama, njima se to svidelo i kao, ja ću da pređem kod vas. I onda smo mi iskoristili priliku, pošto su onako vrlo sveži, ispitali ih malo o tome kako oni evaluiraju slične proizvode, šta su za njih API, kako pregledaju dokumentaciju i tako dalje. I videli vrlo jasan obrazac od tih 12 ljudi s kojima smo pričali, 11 je reklo istu stvar, iste reči su upotrebili. Mi smo rekli, ok, ovo sve može da se fino složi u jednu personu i za tu personu vrlo dobar user journey. Znači, vrlo smo dobro poznavali i na koji način su oni, između ostalog, evaluirali i Contentful, i na osnovu toga napravili personu. I cela firma je počela pričati o toj personi, pošto oni, pogotovo top management koji je nekako to sve znao, naslučivao, nije znao baš kako to da definiše,
Svi su počeli da pričaju to o personi, kako to sad strateški najvažnije, menjamo strategije, sales ovako, marketing ovako, kampanje, i to stvarno urodilo plodom. I naravno dobili smo dalje sredstva za neki dalje ozbiljniji rad. Međutim, to nije dovoljno. Nije dovoljno, UX ne može da ostane samo u design timu. Prosto morate da uključite i drugi. A sad ću vam objasniti zašto. Najjednostavnije što smo mogli da uradimo je to da organizujemo design studio metodu. Ne znam koliko znate, verovatno već znate o tome. Znači, to je prosto jedna metoda za kolaborativni brainstorming gde se ljudi iz različitih disciplina uključe i zajedno generišemo ideje. Ono što je vrlo dobro kod te metode, postoji čitava struktura kako se radi ta metoda, je što se veliki broj ideja produkuju koji budu vrlo interesantni, mnogo bolje nego da sam design team sedi ili, ne daj Bože, sam dizajner ispred svog kompjutera sa sluškama i nešto pokušava da zamisli kako će proizvod izgledati. Znači, uključiti druge je veoma važno upravo zbog toga. Recimo, imali smo design studio koji je trajao 4 sata gde smo generisali oko 80 ideja, potpuno različitih ideja za roles and permissions, znači potpuno najdosadnija stvar na svetu, ali je bilo jako dobro. I to smo počeli stalno da radimo i svima je to počelo da se sviđa. Tako, prvo smo uključili inženjere, oni su se osetili veoma korisnim, počeli su da osjećaju da su oni deo tog UX-a i da oni na neki način utiču na nešto na što nisu mogli da utiču ranije. Ljudi iz salesa i tako dalje su također rekli, hej, pa ovo je super, neko nas čuje, naše ideje će biti implementirane. Svi su bili zadovoljni, naravno opet, je odziv bio dobar, dobili smo, to je pomoglo da se uspostave cross-functional timovi, nismo mi jedino sad bili najpametniji pa rekli, to treba se radi. Ali bilo jasno da je ta kolaboracija među departmentima jako dobra. Rekli smo da će svaki tim od sada dobije minimum jednog dizajnera, jer je to takođe važno i to je ogroman korak. Takođe, veliki korak je bio da svaki projekat započinje dizajner. Znači, nije više bilo od tada, znači ne odmah, ali u jednom kratkom vremenskom periodu nismo više imali projekte u kojima je CEO rekao, ovo ćemo da radimo, evo ti dizajner, napravi ga da bude seksi. Znači, prosto smo svaki projekat započinili tako što smo imali dizajn, imali tu personu i to nam je bio tako prioritet. I proširili smo uticaj, tako zaposleno je još 2 product dizajner i 1 marketing dizajner u tom trenutku, što nije loše za jednu tako prilično jednostavnu metodu. Onda je došla na red, pošto smo imali tu jednu personu, a znali smo da to uopšte nije dovoljno i da je svrha te persone bila samo da prodamo priču, a ne da zaista vidimo koji je to landscape tamo. Onda smo rekli, ok, ajde da uradimo malo veće istraživanje i da vidimo uopšte stvarno ko su razni korisnici koji imamo. I uradili smo jedno malo ozbiljnije istraživanje sa malo većim budžetom, daleko od onoga što bi mene učinilo zadovoljnim, ali je bilo dobro. I kao outcome imali smo 4 persone sve ukupno, gde su ove persone broj 1 i broj 2. Mislim, ja ne smijem da kažem koje su to persone, pošto je to vrlo strateški važno za firmu, ali nazovimo ih 1 i 2. Oni su proglašeni za strateški najvažniji i opet je bilo, menjamo, sad imamo i ovu drugu personu koja je jako važna, ajde, menjamo strategiju, ok, marketing radi, kampanje, sales, ovako ćemo i tako dalje. Formiran je discovery team, koji je sačinjen samo od dizajnera, čija je čitava uloga u stvari da radi ove stvari. Znači, da radi research, da radi facilitation, kako se to kaže, koordinaciju, je li tako, svih ovih aktivnosti, i zaposlili smo i prvog UX researchera, što je jako važno, jel? Ok, šta dalje? Dalje smo videli da sad je već tim bio malo veći, onda smo videli da imamo malo problem. Imamo problem sa komunikacijom u timu, imamo problem sa komunikacijom između našeg tima i svih ostalih u firmi. I kao, šta ćemo da uradimo? To se najviše ogledalo u momentu kada neko treba da vam da feedback. Onda ste imali stakeholdera koji dođe i kaže, šta je ovo, ne sviđa mi se što je ovako, neću ovo ovde, make the logo bigger i takve gluposti. I onda smo rekli, ok, ajde, treba da imamo neku formu preko koje ćemo mi moći da komuniciramo kako treba. I onda smo usvojili design critic kao metod kojim ćemo da komuniciramo. A design critic je, znači, to nije feedback, znači, to je prosto metoda, imate knjigu, setiću se posle, mislim da se baš zove design critic,
koje objašnjava na koji način se daje jel tako, neki feedback, pošto feedback je ono, ja mislim da je ovo ružno, to je klasičan feedback koji ćete čuti. A dizajn kritike je malo drugačiji, pojenta je da vi kao dizajner tražite feedback od nekoga i kažete da ovaj dizajn koji sam uradio, ovo su bili ciljevi. Ja hoću da mi kažeš, po tvojom mišljenju, da li ovaj dizajn ostvaruje ove ciljeve. I onda stavljate i stakeholdere i druge dizajnere u jedno potpuno drugačiji mindset gdje oni kažu, aha, ok, čekaj da vidim sad. Znači, cilj je da korisnik uradi to i to. Aha, ja onda mislim da nije dobro zato što ti je ovo ovde ili nije bitno. Znači, nije bitno šta oni kažu. Bitno je da smo promenili način na koji komuniciramo. Outcome toga je bio da smo imali bolje odnose u design timu, da je bila veća otvorenost ljudi uopšte da traže feedback i da daju feedback, pošto je to uvek malo problematično. I ljudi su se manje ono kačili za ideje, pošto u početku, mislim, to je ono, opšte poznato, da ljudi naprave, imaju neku prvu ideju i prosto se zakače za nju i onda je brane, ono, imaju potrebu da brane životom, što je glupo jako. I tako da smo ovim postigli to, znači, pošto su bili otvoreni za feedback, dobili su bolji feedback, nisu se više osjećali kao da su ono neka životinja u kavezu koja treba da se brani. I naravno, rezultat je bio bolji. I naravno, imali smo bolji feedback od stakeholdera koji su također osjećali korisniji, kao, ha, čekaj sad, ja ne moram, pošto ponekad stvarno ono, imaju želju da vam pomognu, pa ono, ne znaju šta da vam kažu, što je čest slučaj, pa onda lupaju čisto da bi kao nešto rekli, ispali pametno. I sad imamo neke ove razne stvari, mi smo radili tu još nekih raznih stvari, ali ajde, ovo su bile neke najinteresantnije. Sad ovo treba integrisati sve neke procese, ne možemo tek tako da, sad ćemo design studio, sad ćemo research, znači morali smo da ugradimo to u procese. I ovo je jedna od iteracija našeg procesa koja objašnja ne samo design proces, nego uopšte ovo je bio naš u celom produktu, znači što znači design, PM, inženjeri, QA i tako dalje. Znači ovo je bio proces koji smo počeli da primenjujemo. A to je kada šta ko radi, koja je uloga PM-a, koja je razlika između PM-a i dizajnera, gde inženjeri pomažu, kako mi pomažemo inženjerima, kako ide kolaboracija i tako dalje. Imamo mi ovo kao neki osnovni dijagram, pa smo sad mi to razložili na razne stvari. Ali ono što vidimo u principu je da imamo dve ove glavne tačke, imamo neki problem statement za koji je zadužen product management koji kaže ok, na osnovu user feedbacka i šta ti ja znam, imamo ovaj neki problem statement, onda design, kolaborativno tako uradi research, napravi neku definiciju tog problema, znači damo neki oblik i onda ovo u sredini, znači imamo problem definition i onda tu ide u neki specifični tim koji se sad bavi rješenjem baš konkretnog problema koji kaže ok, sad ćemo da uradimo design studio, generišemo ove neke ideje koje su relevantne za taj problem i onda radimo iteracije, dok u nekom trenutku PM kaže ok, ovo je sad dovoljno dobro, izbacujemo pa ćemo da vidimo dalje. Outcome je bio znači da smo integrisali sve ove metode u sve procese i projekte. Znači prosto danas naravno nije svaki projekat isti, tako da mi gledamo kad ima smisla napraviti design studio sa 20 ljudi, kad prosto možemo mi u design timu da sednemo i za 2 sata nešto malo razmislimo. I ono što je važno, smo počeli da imamo ovaj continuous learning, to znači da prosto ne šipujemo nešto i sad to je tamo i nemamo pojma šta se događa, tako. Nego, znači, učimo stalno, gledamo data, radimo testiranje, vidimo kako sve to ide i da li nešto treba da se menja i usklađuje. I sad šta dalje? Znači, gde smo sada? Šta je još ostalo da se uradi? Ovo je na mojoj agendi, to je break the silos, to znači da dizajn treba da proširi svoj uticaj ne samo na ovo što smo do sada pomenuli, nego na celu kompaniju, znači da bude jedna horizontala koja će prosto da radi i sa inženjeringom, i sa salesom, i customer success, i support, pošto kao što smo rekli na početku, sve je to važno, jer ako support ne radi dobro svoj posao, to smo se već uverili, džabe što mi imamo dobar proizvod i što se trudimo da ga unapredimo. Drugo je da svi u firmi budu odgovorni za UX. Dogod je samo design team ili UX designer odgovoran za UX, nećete imati dobar UX, je li tako? Pošto će uvek sve da se svali na tog jednog. Pa ti nisi dobro radio što mi imamo svoje marketing kampanje, to ti si za UX odgovoran. Nije tačno, uopšte, svi su odgovorni za UX. UX designer je tu samo da vrši koordinaciju svega. A da bismo to postigli, tako znači moramo da imamo to znanje u kompaniji, što znači da je ono, morate da
morate da podelite znanje u kompaniji, tako da svi drugi već imaju dovoljno znanja I da mogu da ponavljaju taj uspeh. I kao poslednja stavka bi bila da se uključe oni koji imaju moć u dizajn procesa, to će reći znači neki top menadžeri, investitori, oni koji imaju mnogo moći u smislu odluka ili novca. To bi bio neki najteži ovaj korak. Dobro, ajde da uradimo ovaj časkom, znači imamo šta smo pričali mi sada. Znači, uopšte nismo pričali o interfejsu, interakcijama I ono, uobičajenim stvarima o kojima se priča kada se govori o UX dizajnu. Znači, nismo pričali o UX dizajnu drop-down ili kako uraditi ovo ili ono. Znači, pričali smo o nečemu što objedinjuje sve to što smo spomenuli. A opet ću se vratiti na početak, a to je, znači, interakcija korisnika sa, preko svih kanala sa određenim brendom ili kompanijom. Tako da, user experience design, nije dizajn, već više nekako strategija I koordinacija. Znači, ovo što smo mi uradili, ovo što je nekoliko primjera koje sam ja spomenuo, je posao UX dizajnera. Nije posao UX dizajnera da sedi ispred kompjutera i da radi ono, wireframe-ove, šta znam. Znači, user experience dizajner je u neku ruku ono, lider. Druga stavka je znači, da UX dizajn nema veze sa proizvodom, tako već sa celom firmom. Znači, ne možemo pričamo o user experience dizajnu proizvoda, nego svega što je oko njega, celog ekosistema. Skoro je Don Norman baš pričao o tome na jedan malo ovako vrlo, vrlo možda neprijatan način, kako se tu ne radi o web sajtu, tako nego se radi o cijeloj kampaniji, sve ono što okružuje web sajt. Dalje je jako važna stavka, znači promjene su spore. Za dve godine, koliko sam ja u Contentfulu, eto šta smo mi uspili da uradimo. Možda to uopšte ne deluje kao mnogo, ali to su stravične promjene u nekoj firmi. Tako. I jedan startup koji se razvija I naglo raste vrlo pogodno tlo za, za isprobavanje I prosto za mene je bilo interesantno da probam da im da li ćemo uspeti da taj UX uguramo. Dalje, znači, prosto je potrebno da se u početku radi dosta undercover work, ali tako? Znači, umjesto što je moja inicijalna ideja bila da idem I da im pričam tamo UX, data, to je jako važno, to je jako dobro, ako mi ne radimo, mi ćemo propadnemo I tako, to, od toga nema ništa. Znači, prosto je bilo mnogo pametnije da jednostavno uradim to testiranje, da uradim taj research I pokažem, hej, evo imamo ovu personu, evo pogledajte, ovaj se nije snašao, daj da menjamo stvari. U tom smislu I sledeća stavka, znači izlaganje stvarnim korisnicima. To može da bude jako neprijatno prvo iskustvo I dok se ljudi ne naviknu u firmi, stvarno možete da imate I neprijatne komentare, ali ubrzo će ljudi to početi jako da vole. Dalje će uključiti druge, znači definitivno user experience design nije stvar, tu nemate heroja, ne bi trebalo da bude uopšte heroja, znači tu niko nije hero, tu se radi se o timu. I to timu, znači design timu I celoj kompaniji. U skladu sa time naučite druge. Znači, potrebno je da svi imaju bar osnovno znanje o nekom user experience dizajnu. Šta je to što oni mogu da urade, da veze su stvari. I da bi se sve ovo znali, potrebno je da dobro poznajete metode I procese, da znate kad bi šta moglo da se primeni I da dosta eksperimentišete. U tom smislu, pretpostavljam da dobar deo vas već zna ove knjige, ali čitajte knjige, mislim da je to najvažnije svega. Možete da posećate konferencije, čitate članke, da isprobavate stvari, ali čitajte knjige. Ovo su neke knjige s kojima sam ja počeo I prilično su osnovne, ali su nekako kao biblije za sve ove stvari. I tamo ćete vidjeti mnogo stvari koje prosto možete da isprobavate kod vas na poslu. I sa time, hvala. Ako ima neke pitanja, ako nema, možemo da networkujemo. Odlično predavanje, hvala na tome. Dva pitanja su zapravo. Šta ti je bilo najteže od svega ovoga što si rekao I kako si naučio druge dizajnere da se nose sa kompromisima? Pošto da prije da ih je bilo gomila usput, tako da. Šta je bilo najteže? Najteže je bilo na početku, najteže je bilo dok nisam shvatio da je moja priča uzaludna I da jednostavno treba da počnem da radim stvari I da odredim šta je to što bih mogao da uradim prvo da polako počnem da pomerim stvari na bolje. To je bilo prilično stresno I onako prilično sam failovao mnogo puta dok nisam shvatio šta je dobra stvar. A što se tiče dizajnera, kako su shvatili da... Možda kako se naučio da se nose sa kompromisima, pošto dizajneri su malo komplikovani?
Da, jes. Pa, pa... To baš teško pitanje. I dalje imamo problema. Mislim, normalno, jel? Ali jednostavno, kada ceo tim počne da bude nesebičan, tako, kada svaki pojedinac počne da bude sve manje sebičan i sve manje da unosi ego u te rasprave, onda nekako i drugi ponešani time počnu da se ponašaju s tako. Sad neko brže napreduje, neko je prosto prirodno takav da mu je manji ego, ovi koji imaju malo veći ego se možda drže po strani, pa onda u nekom trenutku se pridruže i vide da prosto će biti, kako kažem, izgurani ukoliko ne počnu sami da menjaju svest. Da, ti pita, kad si se pridružio tom timu, rekao si vi i vidio sam sebe tu narednih 5 godina. E sada, ja znam da kako se zove, ti si pričao da se najviše baviš UX dizajnom, a u stvari zaposlio se da ti tamo otišao tipa da širiš hrišćanstvo. Sa gdje je tu tvoja motivacija, ja znam, mislim, zato što ti pričaš je potrebna ogromna energija i strpljenje. Sad, kako se zove, gdje je tu tvoja motivacija i kako ti sad da sebe vidiš u tom svetu, odnosno na ono što si vidio sa tebe pre 5 godina. Jer ja sam, recimo, ako se dobro sećam, ti si pričao na nekom predavanju o nekoj aplikaciji za tenise, ako te nisam pomješao sa nekim. Da. I onda sam gledao, ok, baš me zanima da vidim šta taj sad čovjek radi i ušao sam na taj sajt po kontentu i meni nije bilo, najviše me zbunilo kad me on pitao na početku, e, kakav interfejs hoćeš? Ima neki sad, da li su to te role i kako se zove, tako da, eto to. A treba da sumiram pitanje pošto... Ne bi bilo loše. Možda si da tamo upravo UX dizajner sa iskustvom i htio si da istaraš nešto ovo, vidio si sebe za 5 godina i na kraju si ispostavio da ti trebaš da edukuješ njih. Znači, da li si promenio mišljenje pa hoćeš da probaš kako izgleda menjati mišljenje ljudi u UX dizajnu ili hoćeš da napreduš u UX dizajnu? Pa, ništa se nije promenilo u tom smislu. Ja i dalje mislim da radim posao UX dizajnera. Ono, i to je, mislim da nekako, možda moje razumevanje UX dizajna bilo drugačije pre 5 godina, recimo, nego što je danas. Ono, srećom i sam community je onako dovoljno sazrelio, pa da danas nekako mišljenje je da je UX dizajn više ovo, znači više neka direkcija, koordinacija, i time sam prilično zadovoljno i dalje vidim sebe tu. Znači, u početku sam ja radio svašta, pošto sam bio jedini dizajner, možda pretpostaviš da sam ja tamo ono i radio i ne znam, vizualni dizajner, iako me to sve nije zanimalo u životu, niti me danas zanima. Ali dobro, kažem, ono, bio sam strpljiv i došao trenutak kada mogu da radim ono što ja smatram da je zapravo UX dizajner, to je da omogućim firmi, da eto, znači, da edukujem, da naučim ljude, da je UX dizajn, znači su svi odgovorni za UX dizajn, da to prosto nije stvar dizajna. Mislim da je u stvari najveći problem samo ime, što se nalazi dizajn, UX dizajn, jer stvarno mislim to nije dizajn. Da je to, prosto ne mogu da dam definiciju jer nisu ni mnogo pametniji od mene, to mogu pa ne mogu ni ja za to. Ali to je više, znači, leadership, neka arhitektura, prosto mislim da je mesto UX dizajna u biznisu, a ne ispred kompjutera i u skeču. Mislim, ono što ti pričao kod definisanih rola, meni to više uzdušalo kao neki customer development, gdje ti hoćeš da prepoznaš nekog customera, pa ti onda... Aha! To je bila ideja da mi kao imamo drugačiji onboarding za drugačije tipove ljudi, pošto mi imamo različite grupe, osim persona, možemo da ih na mnogo više nivou podelimo u par grupa, pa smo mislili da recimo za developere imamo jednu stvar, za ne znam, content writere neku drugu stvar i tako, ali to zbog mnogo razloga prosto nije urađeno. Tako da to će da leti napolje, nadam se uskoro. Kao tipa, neću da propustim nešto, znači ja da moram neki feedback, pa recimo neka persona, neko ko te hoće da vidi šta je to. Da, jasno, mislim, na tome baš upravo radimo i radit ćemo do kraja godine. To je prosto eksperimentalno stavljeno i dobili smo izvesne korisne informacije od toga, ne mogu da kažem koje.
ali sad mislim da je vreme da ga penzionišemo. Po znacima navoda ne govoriti prijema ili investitora da treba se krenu u beta fazu ili alfa fazu testiranja i da se dobije konvertan feedback od samog korisnika za neki startup. Možeš samo da ponoviš, izvini. Kako po znacima navoda ne govoriti prijema ili investitora da se krene u beta fazu testiranja same aplikacije, klinice, bilo čega? Pa znate, u principu stoji ono što sam rekao na početku, to je da ukoliko ne postoji volja za nekom promenom, ja mislim da ono, ni Jared Spool, čak ja mislim da imao i neki takav članak da ono, ja ne mogu da ubedim vaš management da nešto treba da se uradi. Znači, ako oni ne prepoznaju da ikakvu vrednost mogu da dobiju od UX dizajna, mislim da džabe uopšte pokušavate, treba razmisliti o nečem drugom. Ukoliko postoji volja, šta znam, postoje različite metode, zavisi sve od konkretne situacije, od ljudi koji su tamo, ne, sa nekim, ono, prosto može da se razgovara, neko koji je otvoren pa kaže, ajmo da probamo ovo, mi smo uspostavili tu kulturu, recimo u firmi, gde neko dođe sa idejom, hej, ono, pročitao sam ovo ili radio sam ovo u prethodnoj firmi, ajmo da probamo, i mi uvek probamo, bez obzira što možda mislimo da neće da uspe, uvek nešto naučimo, tako da, zavisi sve od otvorenosti ljudi, ukoliko su otvoreni, može razgovor, može nešto pokazno, ono, uraditi. Sad, ono, beta je možda jedan od načina na koji bi aplikacija mogla tako da uđe u neki proces iteracije, ali možda postoji različiti drugih, možda postoji i neki drugi, šta sam rekao, možda postoji neki drugi način na koji bi to, stvarno zavisi sve od ljudi i od konkretne situacije. Mogu da se komentariše sa nešto na ovo? More. Postoje dva načina u principu kako menadžeri handluju stvari, ubeđuju ljude ili kako generalno ljudi ubeđuju ljude u nešto. Znači, prvi način je zavrtanje ruke, što ima vrlo onako kratak domet i verovatno da čim okrenete leđa, ali svi ljudi da vam zabodu nož. Drugi način je da prosto svojim primjerom jednostavno izazovete kod ljudi potrebu da vas prate. I to sad, ja mogu gledao da berem osobu i da kažem, e, ja ću tebe da inspirišem. Znači, ja ne mogu to da radim. Ja mogu samo da radim to što radim, da se krećem kroz ljude i da usput se za mene zalepe oni koji dele sa mnom moju viziju, moj san, šta već, onda je to kvaliteta. Inače, to konvertovanje u hrišćanstvo na silu, svi znamo iz istorije kako je prošlo. Da. Da, definitivno. Znači, prosto treba pokušavati. Mislim, ja sam ovde naveo par nekih pozitivnih primjera, ali pored njih stoji 17 puta više, ono, failova. Prosto nije uspeo, ali sve to zavisi. Možda je ovo radilo za mene, možda je nekog drugog će nešto slično, ali je čitava poenta, znači da treba ući u čitavu tu proceduru i shvatiti da je to važno da bi dobar, da bi smo imali dobar user experience design i krenuti u prosto taj neki proces do cilja, dok cijela kompanija ne bude konvertovana u hrišćanstvo. Ja imam dva pitanja. Prvo, vezano za user research, u početku da si bio sam tamo, ili dok je bio mali tim, videli smo da si pretpostavljam od nove kolege u Manjskom Manjskom, da si snimao korisnike. Koje su još user research metode koristite u korisniku? Da li je u početku bilo teško da ti sam sve to izvučeš, mislim, rekao si da jeste, ali koje sisteme tvoje osim IP koristuje? I drugo pitanje, postoji li plan neki novi smešni članak, nešto? Drugo, ne postoji, nešto sam malo postao lenj i prije mi da se ne bavim mnogo tim stvarima, prilično mi je stresno. Moram da priznam, a u posljednje vreme nešto gledam da otklonim stres. A što se tiče prvog pitanja, da, ovde usability testing korišćen u svrhu researcha, znači ne kao alat za validaciju neke ideje, nego alat za prosto spoznaju da stvari nisu kako treba.
Osim toga, znači, radili smo klasično kvalitativno istraživanje, ono, remote intervju, odnosno prvi deo researcha je bio ono, in-person intervju, drugi deo je bio remote intervju i prosto to je bilo, znači, kako, klasičan ono, research metoda intervjuisanja, iz toga smo ono, izvlačili neke činjenice, to mapirali ono, affinity diagramom i iz toga izvlačili persone. Uz to, ono, to je, znači, to je dizajn radio, ono što su PM-ovi radili, to je ono, analiza neke konkurencije, oni su onako malo imali analitički, imali smo određen data tracking, tako da su oni gledali malo šta se tu dešavalo, to sad napreduje, u početku je bilo prilično ovaj, na primitivnom nivou, tako da smo imali neku sliku ovaj, uopšteno ovaj, šta se dešavalo. Customer success i support su nam odlični i ovaj, od njih dobijemo jako dobre informacije. Imamo i kako zovemo solution architect ili tako nešto, oni su stvari technical sales koji ovaj, dosta pričaju sa korisnicima i oni nam daju mnogo inputa ovaj, u tom smislu, ali više tehnički, što je opet važno da je naš proizvod tehnički, tako da imali smo dosta kanala ovaj, prikupljenja informacije, što je naravno sve to pomoglo da ipak napravimo nešto. Pa, persona je u stvari neki ono arhetip, tako, usera. Znači, to nije neka konkretna ličnost, nego je prosto jedan blueprint onoga što opisuje nekog tipičnog korisnika i njegovo tipično ponašanje. Onako, na koji način se dolazi do persona, prosto intervjuisanje je jedna ovaj, metoda, možete da radite observaciju, znači ono baš etnografske studije, da idete negde i da provodite u nekoj firmi dosta vremena, što mi planiramo ovaj, već s ovim UX researcherom sada da radimo, i da onda vidite ne samo kroz intervju, jer intervju ne mora da bude 100% precizan i iskren, ovaj, da vidite zapravo šta se dešava, kakvi su odnosi i kakvi su uslovi kojima ljudi rade i tako dalje, i da prikupljate informacije, znači da izvlačite činjenice iz toga i ovaj, kako se dolazi do persona, u stvari vrlo jednostavno, a veoma komplikovano, ovaj, može jedan od načina je raditi affinity diagramming, to znači da izvučete činjenice po svakom ovaj, participantu, učesniku, ovaj, izvučete neke činjenice i onda pokušavate da grupišete slična ponašanja, tako, pokušate nađete neki obrazac u ponašanju. Kad ustanovite te različite obrazce, prosto će se same persone pojaviti po sebi, imaćete ovaj, kao što je kolega rekao, znači imat ćete nekoga ko je samohrana majka i ko nema dovoljno vremena ili nekog studenta koji ima dovoljno vremena, znači te stvari će se pojaviti u jednom trenutku. Sad, proces je vrlo ono messy i komplikovan, ali ovaj, to je dizajn, jel tako? Ono što možda zbunjuje, znači mi smo u jednu personu, to se inače ne radi tako, znači to bi prosto bilo sramota uraditi tako, ali mi smo to uradili iz prostog razloga što smo hteli da prodamo priču, da kažemo, hej, ovo je važno i ono, mislim da smo imali više sreće nego pametno smo ubili pravu stvar i da, ovaj, da je to urodilo plodom. Da li si pratio metrike kako UX utiče na rast firme? Kako UX? Kako UX utiče na rast firme? Pa, to je jako komplikovan tema, mi baš dosta pričamo o tome na koji način možemo da pratimo. Za sad je to sve, nemamo nikakve konkretne podatke, znači imamo, zato što, recimo, kad smo izbacili tu prvu personu, marketing je radio neke nove kampanje, povećao se broj, ne znam, sign-up-ova, ne znam, imali smo taj neki naš activation rate, ljudi koji zapravo skontaju proizvod i ovaj, počeo da ga koriste, skočio sa, više se ne sjećam, 11 na 17%, ali je vrlo teško ustanoviti da je to baš pokrenuto i da je čitava zasluga te persone, zato što smo imali i razne druge inicijative, PR je imao svoje inicijative, sales je nešto u to vreme isto, tako da, onako, teško je to vidjeti. Mislim da se stvari polako pokazuju ono, na duže staze, ovaj, kako se kompanija menja, da se onda taj kvalitet ono, prepoznaje i u ciframa. Okay. Hvala još jednom.